investicija koja predstavlja jednu vrlo značajnu saobraćajnu vezu za naš grad je rekonstruisana. Pre dva dana smo otvorili i sektor 2 na Ipsilon katu i praktično sad sa kompletnom rekonstrukcijom Tolminske ulice koja je predviđena za teški teretni saobraćaj, omogućili smo teretnom saobraćaju da sa petlje jug praktično preko Tolminske ulice i sektora 2 ima pristup i u slobodnu zonu Mali Banjak do završetka sektora 3. Dakle, Tolminska ulica je predviđena za teški teretni saobraćaj, znate da se ovde nalaze razna bitna preduzeća za naš grad. Dakle, urađeno je skidanje postojeće kolozne konstrukcije, to je bila ona stara kocka, urađena je nova moderna kolozna konstrukcija, novi ivičnjaci i novi sistem za odvođenje atmosferskih voda. Tolminska ulica je 600 metara, 660 metara sa kracima, a naše preduzeće za upravljanje putevima iskoristilo je ovu priliku da uredi prelaz preko pruge, da ga asfaltira, to je još dodatnih 100 metara, tako da je ukupna dužina Tolminskih prelaza preko pruge oko 750 metara. Izuzetna deonica puta koju smo obećali ćemo završiti još prilikom otvaranja petlje Subotica jug 23. marta. Videlo se da nam ovaj deo puta nedostaje, odnosno da je izuzetno loš, što traje već više od 5 do 10 godina, zato što nekad ovom ulicom nije prolazio teški teretni saobraćaj u tom intenzitetu koji sada prolazi. Zbog čega? Zato što otvaranje petlje Subotice jug dosta teškog teretnog saobraćaja od slobodne zone i sa juga i zapada prolazi upravo ovom ulicom. Mi smo i pre neki dan otvorili jednu deonicu od 5,6 kilometara koja spaja Bačko-Topolski i Somborski put i to će takođe dovesti do situacije da će ova ulica izuzetno biti opterećena. Dosta smo brzo to odreagovali, odradili. Ja se zahvaljujem javnom preduzeću Putevi i takođe našem izvođaču radova, kompaniji Vojput. Siguran sam da ćemo i u narednom periodu sve ono što smo i obećali uraditi. Što se tiče infrastrukturnih projekata, ovaj deo je pokriven kompletno od lokalne samouprave, znači vrednost radova je 33 miliona dinara, a sama ulica Tolminska je rekonstruisana u dužini od 750 metara. Siguran sam da uz pomoć uz pomoć republičke i pokrajinske vlade ćemo uspeti takođe ovoj godini još nekoliko ulica da završimo. Građani Subotice moraju da budu sigurni da ono što smo rekli da ćemo raditi, da pričamo o delima, dela krase lokalno samoupravo, a ne samo prazne reči i obećanja. Ulica je predviđena za teški teretni saobraćaj, dakle postojeća kolovozna konstrukcija je skinuta, urađeni su novi ivičnjaci, novi asfaltni slojevi i urađen je novi sistem za odvođenje atmosferskih voda. Dakle, ukupna dužina Tolminske je 606 metara, naše preduzeće iskoristilo i uredilo je prelaz preko pruge u dužini 100 metara, tako da ukupno 750 metara je urađeno i ovo je jedna vrlo značajna veza koja će svakako omogućiti teškom teretnom saobraćaju da preko petlje jug i novo otvorene deonice na Ipsilon kraku sektora 2 lakše i brže stiže do slobodne zone Mali Banjak i dalje prema Somboru. Da li je proširena Tolminska, čini mi se, možda zbog toga što je asfalt ili... Tako je, Tolminska ulica je sada širine 7 metara, dakle gde je saobraćen trake po 3 metara. U ime 7000 građana Aleksandrova da kažem neku reč. Prvo, bilo nam je žao što nismo otvorili dve ulice, takođe jako važne, prošle godine koje smo asfaltirali, to je Siriška i Stražilovačka ulica, gde smo čak uveli i kanalizacije, u Kameničkoj smo takođe uveli kanalizaciju. Znači, ovo je jedna od trećih ulica, malte ne znam, pola godine što je urađeno i mogu da se zahvalim našem predsedniku, to je gradonačelniku, što je našao sredstva da se ovaj put uradi, jer mene kao predsednika mesne zajednice su ovde najviše bombardovali iz tog prostog razloga što ovde kad dođe proleće, kad dođe jesen, nailaze ovi veliki šleperi, veliki okreti, ovde ima ovaj zaokret, izbace dve te kocke i onda to bude maltene vulkan, nije se moglo prolaziti, to se zaobilazilo, ali verujte, mi nismo bili u stanju i to nije od danas, to je dugo vremena
I ja mogu da kažem za ovo sve što je urađeno možemo bude zahvalni našem gradonačelniku, drugi malo ko ima ista udjela, ja možda najmanje, ali mu se zahvaljujem u ime svih članova, upravo stanovnika, 7000 stanovnika Aleksandrova.